Раз говори, ком! Milice, kako najviše voliš da počinješ svoje intervjue? Kako uglavnom počinješ? Kako počinjem svoje kad ja nekog intervjuješ? Da. Pa nemam ništa određeno. Ja sam im ona vrsta novinara koja je prilično spontana, tako da kako mi prosto dođe trenutku. Znam od prilike o čemu treba da pričamo, ali nikad ne znam, sad ću da krenem odatle, nego prosto kako sam u trenutku i inspirisana i u zavisnosti s kim razgovaram, kako. Gledam tako, tako da nemam ništa određeno, da uvek počinjem na jedan određeni način neki intervju. A kako bi volio da te ja sad najavim? Milica Stojanović, novinar, pa eto. Maneken? Ne, više mislim, mislim 27 godina nisam. Novinar? Pa da, sad se, to je sad trenutno moja profesija, novinara. Time se sad trenutno bavim u životu. Malo prije si pomenula tu spontanost. Mene interesuje da se ipak pripremaš za neke intervjue malo... Pa ne moraš da ti da se pripremaš u smislu da znaš da znaš nešto o osobi s kojom pričaš. U tom smislu da, moraš da se pripremiš. To je deo mog posla, ali to mi ne određuje kako ću da počnem intervju i kuda će prosto me vodi intervju. Ja recimo imam u ovoj sada emisiji, imam uglavnom jedan portret kao devojke. Su sve u zavisnosti od devojke kako ide, tako ja vodim razgovor u nekom smeru. Prosto pričam o njoj, sad da li će to zavisnosti od nje i od onoga što ona ima da mi da, u kom pravcu će da ide ta priča. Da, šta u dosadašnjem svom životu smatraš svojim najvećim uspehom, a šta najvećim neuspehom? Šta smatraš svojim najvećim uspehom? Pa ne znam, mislim da imam još mnogo toga da bih rekla da je moj najveći uspeh. Tako da ja nekako ne volim da delim te stvari, prosto sve meni to život i uspeh i neuspeh i mislim jedno povlači drugo, znači da bi uspeo moraš negdje i da baš ne uspeš, tako da ne bi moglo nešto da ti kažem, ali ja ako pričam sad o ovom delu mog života, tj. Poslovnom, ja mislim da sam tu uspela za 4 godine, sam ipak uspela nešto da uradim na medijskom nebu u Srbiji. Mislim, ništa sad kao to nije istorijski bitno, ali kao prosto... Ali biće. Ne mislim, ja sam vrlo spontano ušla u ovaj posao, nikad nisam razmišljala o ovom poslu. Da, probudilo su meni želje da se bavim ovim poslom, kad sam krenula da se bavim, baš je bilo slučajno. Tako da... Možeš da nam ispričaš tu slučajnost? Pa ta slučajnost je baš vezana za Dušana Kaličanina koji radi na 3. kanalu u to vreme, koji me zvao da kao dođem, to je trika check-in koji se radi na moru. I ja sam rekla kao, jo, super, 2 meseca mora. I onda sam otišla dole na more 1. jula i 3. jula. Sećam se, trebala da bude prva emisija koja ide Sat vremena uživo. I ja sam kao, jo, treba emisija Sat vremena uživo. Ja znam ništa o tom poslu. Znači, apsolutno ništa, sem što sam onako kao lajk jedan gledala televiziju, pa kao, to je to. Pored tih putovanja, šta je još nešto dobro što ti je donelo manekenstvo? Pa meni samo ta putovanja i meni zaista samo, meni kad sam počela da se bavim tim manekenstvom, prosto sam ga iskoristila da bi putovala. E, sa obzirom da je to bilo godinama 96-97, kad baš Srbija nije bila u najboljem stanju i to je bio moj jedini izlaz da ja kao prosto u tim godinama vidim. Sad ja znam, moji drugari kao iz srednje škole, iz fakulteta, retko koji ima prilike toliko da putuje kako sam ja imala. A možda me negde vrlo mladu naučilo kako se radi posao, šta god da radiš. Prosto ta odgovornost koju ti sa 17 godina sigurno nemaš, mislim imaš je u okviru škole, ali kao nemaš je životnu kao odgovornost kad nešto se uhvatiš da radiš, da to možeš da radiš. Pogotovo kad prvi put odete u Nemačku pa tamo radite, onda znate da mislim kašenje baš nisu nešto što oni vole. Onda kad dođete u Srbiju i nastavite da podržavate to da se kao kašenje ne dolazi u obzir, imate problem pošto ste uvek oni koji sedi i čekao, evo to. Apropo te odgovornosti, završao fakultet? Nisam. Ja ništa ne pitaš. Iskoristila sam prošle godine kao pauzu da dam te velike ispite i sad mi ostalo još 2 ispita. Da, duši tajnići sad, da možda pa još nisi završila. Da se malo sad posvetimo emisiji Kozmo Life.
Više nije, pa da, o tome bi trebalo zapravo da pričamo ili neće biti. Ove, ne, bit će emisija, ove, u smislu sadržaja će ona ostati ista, mi samo menjamo, pošto je tako vremenu živimo i ove, onaj komercijni deo najbitniji, tako da ćemo samo pomeniti sponzora, što se tiče sadržaja, ona će ostati ista negdje. Jel bi mogla da izdvojiš nekog sagovornika dosadašnjeg koji ti onako ostao upečatljiv iz nekog razloga? Mogli bi, što ne bi mogla. Sad recimo za ovi, mislim, pored svih glumica, dramskih spisateljica, pijanistkinje s kojima sam razgovarala baš u toj rubrici koju sam malo pomenula da imamo kao portret aktivne i atraktivne devojke, pojavila se jedna mlada devojka, Aleksandra Timarov se zove. Ona je pijanistkinja i ona je osvojila neku podijeljenu nagradu AA čitatelj, kako je dobila nagradu za postdiplomsku u Nemačkoj. I ovaj, prosto mi u jednom trenutku onako, kad uđete uživa neku životnu kolotečinu i radite svoj posao, ona se pojavila i probudila me, ovaj, baš me onako probudila, zato što kad vi nju gledate energiju koju ona posjeduje, karizmu koju ona posjeduje, koja se baš, nažalost, ne sreće češće po gradu ili kad radite ovaj posao, sve jedno, ovaj, život onako prosto vrišti iz nje. I to je bilo divno gledati, pritom devojka završila ovaj klavir na našoj akademiji, sad ide na postdiplomske, možda se već i otišla u septembru, ali pritom ona nije neko koja je baš pozitiv. Eto. Reci mi, kako voliš da započneš svoj dan? Ja volim rano da ustajem, bez obzira što možda i ne možeš čovjek da poveže sa mnom, pogotovo posao koji se bavim, da kao sad ja volim da spavim i to. Ja volim baš rano da ustajem, pogotovo kad je leto, to je 7:30 koji ovaj ustajem, čustavno kad je ovako vreme neko, ovaj oko 8 ujutru. Imam neki svoj mali ritual u smislu tog doručka, ko meni je jako bitan, tako nekakav, to mi volim da jedem. E sad, ja sam nekako imam tu kulturu ishranu kroz majke. Mislim, pošto moja majka ne kuvala, niti nas je navikla, uvek nikada mi nije dala da jedemo neke stvari, to više zbog da ono samo zdrava ishrana. Tako da moj organizam je naviklo da jedan oduzet tip hrane. Sad recimo ja obožavam slatkiše, ja sebi ne znam za koju kilažu i za koji izgled oduzela sebi ono čokolade toku dana, niti bilo šta, ali to verovatno se napravi neki balans, pošto ovu drugu hranu koju jedem prilično zdravu i umerenu i nekaloričnu, ne tešku hranu. Vežbaš? Pa znaš kako, ja sam ovaj tip koji vežba, sad recimo me uhvati, onda godinu dana vežbam, znači redovno 3 puta nedeljno idem na vežbe i onda shvatim kako meni to super i kako ja bez toga ne mogu i dobijem energiju i snagu i ne znam, sve bolje radiš nego kad vežbaš. I onda se nešto ne seče, kao što se pregleda recimo 7 mjeseci, inače 7 mjeseci nisam otišla na vežbe i kao evo sad ću sutra ću, eventualno odem da volim da šetam, to volim i kao volim duge šetnje, onda odem taj iPod i kao da mi prošetam se i to mi je super, to mi je kao više terapija nego kao fizička aktivnost. Koju pored te osobine bi izdvojila kao nešto što ne voliš kod sebe i što bi htjela da promeniš? Ja sam naučila jednu stvar, ja sam naučila sve kako god da si. Mislim, sigurno ima tu mnogo stvari koje se meni sviđaju i stvari koje bi da popravim, stvari koje su okej, stvari koje su dobre, kao prosto se tako životno namislila, ali sam naučila da prihvatim sebe onako kako jesam. I da je to stvari prednost da budeš normalan u današnje vreme, da prihvatiš apsolutno onako kako jesi, ako možeš nešto prosto da popraviš, da popraviš, ako je nešto što si prosto ti, to ne treba veljati, jer onda, mislim, meni to potpuno suludo. Da, ima jedna mnogo lepa pesma od Jacques Prévert, takva sam kakva sam, baš tako sam stvorena. Da, pa baš tako i onda se ja stalno kao pričam, ja sam zaista protiv bilo kakvih, mislim, ono, hiruških zahtjeva, znaš, prosto da treba da imam veliki grudi, ja bih imala, ja ne treba da imam veliki grudi, niti te odnaš da se treba da imam velike usta, imala bi, mislim, stvarno mi ne treba. I ovaj, i mislim da prosto ta samo spoznaje sebe takav kakav si, i stvarno mi više ništa od toga ne treba. Naravno, postoje stvari koje trebaš da se malo dovedeš u red, ali ovaj, pretpostavljam da ne pričamo o tim stvarima. Da, da. Milice, hvala ti na razgovoru. Hvala tebi, baš mi je bilo prijatno. E, pa drago mi je. I samo za kraj, reci mi, šta misliš o ovakoj vrsti prezentacije, ja ovo zovem konkretno razgovori.com, kao prva naša televizija na internetu? E, pa ja nisam znala za to i meni je ovaj, pogotovo što mislim internet je to diho sad postao, u stvari možda čak i glavni mediji. Znam dok sam radila što mi gleda iz dvojci, koliko smo imali problem, kao pa čitali nam i ovaj sajt nego što mi gleda na televizija, kao šta ćemo da radimo. Pa da, mislim, dopada mi se, onda sad sam prvi put sam čula od vas za to, bez obzira što sam možda trebala da znam, ali nisam. Ovi, da, dopada mi se i sad ono podržavam.
Hvala ti. Hvala tebi.